Čitajmo jer čitanje pruža neizmjerno zadovoljstvo koje se ne može porediti ni sa jednim drugim. Znamo i vidimo da je razvoj tehnologije doveo do toga da se znatno manje čita i da se gotovo više ni ne čita. Ali zato je tu naš prilički klub čitalaca da nam zapravo podstakne da čitamo i da mi koji već dosta čitamo, da još više čitamo. Ljudi koji dosta čitaju knjige uvek će se razlikovati od onih koje nikada nisu pročitali. A knjiga nije samo običan list papira na kome nešto piše, već vodič kroz život. Čitajmo, jer tako možemo poveći stvarnosti kada je ružna. Čitajmo jer knjiga je svetinja našeg uma i čitajmo jer volimo. Čitajmo jer svaka nova pročitana knjiga je nova poslovina. Čitamo jer tako poboljšavamo naše pamćenje. Čitamo jer tako stičemo nova znanja i postajemo bolji ljudi. Čitajmo jer tako razvijamo maštu i usavršavamo način pisanja. Jer čitanje nam pomaže svima. Čitanjem postajemo pametni i kulturni. Ono nam proširuje moć izražavanja. Najbolji način da potpunimo naše slobodno vrijeme. Zato, čitajmo što više i budimo kulturni. Čitajmo, jer od čitanja rastemo. Čitajmo, jer tako bogaćujemo svoj rečnik. Čitajmo, jer ćemo naučiti da lepše komuniciramo. Čitanje odmenjamo sve. Čitajmo, jer svaka nova pročitana knjiga je naše novo bezbedno putovanje sa nekim novim likovima u nekom nepoznatom pravcu. Skog se vraćamo mnogo srećni, pametni, zadovoljni i kreativni. Putujući, naša mašta stvara razne slike o pročitanom delu i tako obiđamo ceo svet, a da nigde nismo ni krenuli.